Radna atmosfera na odeljenju pedijatrije opšte bolnice u Aleksincu. Ljudi dobre volje i velikog srca renoviraju prostor. Rado su se odazvali kako bi pomogli da se poboljšaju uslovi za mališane koji ovde moraju da provode dane. Šta treba da me motiviše osim dece? Pomoć bilo kako, znači što god. Mi smo razmišljali, zove sinoćniku, naravno da će da dođe. Među njima su i žene koje se čak penju i na krov. Njima ništa nije teško, a građevinski radovi su njihova svakodnevnica. Od rušenja do završnih radova sve je potrebno, tako da je jedna restauracija na dečijem odeljenju potrebna. Mi smo se same javile, htjeli smo da dođemo da poklonimo bar jedan dan, možda i više, deci, da se to obnovi, naravno i sestrama i osoblju, da se to obnovi, da to bude lepo, prijatno. To sad gledamo da malo ovde dečici napravimo konforni, lepši prostor, kad već moraju da borave tu zbog lečenja, da im barem bude konfornije i da im bude lepše i da im ti dani nekako prođu brže. Uključeni su svi, i pomoćne osoblje i medicinske sestre, a novac je obezbeđen zahvaljujući dobrim ljudima i sve na inicijativu humanitarki Jelene iz udruženja Suncokreti i Vesne iz udruženja Ljubav, Vera, Nada. Na probleme su im ukazali roditelji koji su ovde boravili sa decom. Uspeli smo da pokrenemo tu stvar sa Oliverom sestrom i sa direktorom bolnice. Apelovala sam, ljudi su prepoznali to kao jedan lep gest, kao nešto lepo i plemenito i za kratko vreme smo sakupili jednu lepu cifru od 500.000 dinara. Radimo i levu i desnu stranu paralelno, kako nam se odazivaju volonteri, tako i kreću radovi. Tog jutra ko dođe, tako se i raspoređujemo i radimo. Znači ne plaćate radove, nego imamo ljude dobre volje. Naravno, sve je plemenito, humanitarno i apelujemo opet da su nam potrebni i muškarci i žene. Svako ko je sposoban, kažem, sa zlatnim rukama je dobrodošao kod nas. Prostor se gletuje, kreči, farbaju se stakleni portali, kreveti, jedna prostorija se pregrađuje i dobijaju dve, a renovira se i trpezarija i soba za glavnu sestru. Obezbedili smo tri klime, inhalatore, dečije, pošto oni imaju profesionalne, ovo su za one male dečije doze. Obezbedili smo aparat za merenje pritiska, to je možda za veću decu ili neku mamu, tatu. Iako je odeljenje jedno od novih u bolnici, staro je 50-a godina, kaže direktor bolnice Goran Bidić. Mi smo imali renoviranje pre 4 ili 5 godina, takođe je bila donacija od građanina Aleksinca, a ovo sada je nešto, zaista jedna druga dimenzija, radi se sveobuhvatnije i veliki broj radova je obuhvaćen praktično celo odelenje i sad donekle sa izmenom enterijera prostora, pravimo od velikih soba manje sobe, kapacitet će ostati isti, 15 postelja. Ovde se godišnje hospitalizuje oko 600 mališana, a kroz dnevnu bolnicu prođe oko 1000 dece. Dok traju radovi, deca koje su hitna i moraju da borave u bolnici upućuju se na pedijatrijsku kliniku Univerzitetskog kliničkog centra u Nišu, dodaje Vidić.